Лечиш ти? Лечиш ти? Лечиш ти? Лечиш ти? А где ты что удержишь? А где ты что удержишь? А где ты что удержишь? Что будет? Что будет? Вручу ти маму пиццу. Миляна! Izlaz napolje. Ljudi, ponašajte se kao da ste normalni. Jeste vi normalni uopšte? Gde je Anita sad? Nema potrebe bilo ko da čupa koga. Anita! Anita, vratiš od ova. On je samo stao između, nije on pitao. Miljana, nemoj to da radiš. Da, jeste ono... Još jedan tromjesec, idemo u minus. Idemo u minus. Da se kurva za pare ovde, da se kurva da vrati pare. Sad će da se kurva da vrati svaki dinar ovoj kući. A šta, sad je ovo izvao? Da, pa hoće sad da kapiju. Da kapiju hoće. A ko je izvao ovaj? Nije niko izveo, tu je stoji. E, hoće Anita da se vrati u kuću? Gde je otišla? Miljana, nema potrebe ti da je čupaš za kosu. E, ovo je stvarno smejurija, ovde je bilo... Pa ne možeš da je čupaš za kosu. Aj, uprvo je pobegao. Tako god, nemoj ti da je krenula je šada. Tu smo mi. Nema veze. Matora, ajde ćemo tebe. Evo, čula si samo Delić. Uopšte nisam teo da ulazim dublje. Što kaže Aneli? Prvo, loše mi je. Iskreno, Milane, da sad kažem...